Da sam pogledao, jel snima? Ma snima. Samo naštimaj, čekaj. Hajde. Evo odavde. Ti ga odavde. Što niže? Jebi ga. Jesmo, dosta smo, samo još jedan tur. Evo ga. A nisam ja najbolje snimio, jebi ga, ne gledam u kameru. Ne, A ne možeš uhvatiti. čekaj. Malo A da ću samo probaš? nadići. Evo, malo ću nadići pa ti. To. I... No dobro, ali čekaj da probamo ovo vamo, da digneš to. Da, to ću sad čekaj. To je next level, jebi ga shit. Dobro, odvojilo se sve lijepo. Ne moraš na hitno. Te zali rakijom. Čekaj. Aj ti. Što? Zali. Sad trebaš uzeti papir i to malo oprat, pa ćemo ti opet zaliti.